Скажите, девушки, подружке вашей, что я ночей не сплю о ней, мечтая. Za ovu stvar trebalo mi je 10 mića. Ja sam Bok i šaljem zvukove detinjstva, nasmejanih faca, bezbrižne glave. Sećaš li se brale štekova i planova? Dobra priča, puca flaša staklena oko mene, staklići pršte u sjaju dijamanata. Svaka priča mi se otkriva, svata lica prolaze kroz glavu. Gde si kralju, našli smo se negde između svetova. Da se ispričamo, nije loše, jebi ga, evo je 2015, ništa se ne menja, samo neke tamo bolje dane pamtim, pa bih hteo vremeplov da imam. Onda ne bih morao pesme da snimam, da vratim one dane da nemam pojma, da znam samo gde je ona stara lopta. Juče sam našao stari CD za Sony, što si mi ga dao u osnovnoj školi. Prašljam na tavanu stoji zaboravljen, zaboravljen kao i naše doba, kao i naše ulice, kao i đačka torba, kao poslednje zvono, kao žice na staroj gitari, kao i ja što polako zaboravljam stvari, pa zato pišem stari. Jeste, to je naša priča, često sporim, ali brate volim da je pričam. Plavci loše rade kompleks, nemaju muda za pravu akciju, pa nama pišu, pa nama prave raciju. I sve je cool kada u glavi si čist, al dođe drugi deo, pukneš, okreneš list. Ili jednostavno se promeniš riba pa prespojiš, ili život koji živiš da gledaš pijane noći, naduvan se gegaš i tako svakog dana. Pitaj moje, pravu priču će ti reći, gde se pilo, gde se šilo, gde si ti pošao. Ja sam tu već bio, čuvaj đale, uvek kažem, jer će ti trebati život, blatnje, sve će ti sjebati. Uvek neki planovi u dobroj priči, svi slični, svi u vodu padaju i onda repriza se dešava. Ovih dana baš je ona loša predstava, o nekim stvarima se prosto ne govori. Ajde toči novu turu, mnogo smo popili i polomili, sada samo još zora da nas stigne, da se skucam i zaboravim na sve svoje brige. Moji snovi, snovi dečaka, jednog prosečnog tvrdo ortaka. Ne vozim se na vile i krimi priče, na skivi i energetsko piće. P3 me puca iz osnovne, sada brate neke druge godine i opet drhtim kada se setim, pa i sito vopi, pa i sito vopi, pa da letim. I evo opet puca me nostalgija, izbušila me ko najjača rakija. I od toga dana više ništa nije isto, od toga dana smo izgubili detinjstvo. Tog dana suza je krenula sama, jer tog dana ćutanje nastalo, a prestala galama. I taj dan nikad neću da zaboravim, daj mi opet onaj zagrljaj, ne mogu da se oporavim i zaboravim. Noću kada legnem tripuju me stvari, ne znam da li je u mojoj glavi čudne stvari, ali nekako su realne, priznajem, ponekad se plašim. I koja je poenta biti dobar kad nas Bog uvek sve nadmaši. Pucam kao petarda, mislim kako mali grada, toliko retarda, jebi ga, najboljih drugova više nema, sve se oko para vrti, meni je to smešno, ali jebi ga, mnogo toga je u vutri. I kako se gube ljudi, kako nestaju, nema onih starih pozdrava, sve je u sećanju. A i jebeš sećanja kada umeju tako da me skenjaju, i samo neke tuče, ratovi se vode. Ne poznajem ja taj život, jebi ga, morao sam da odem. U ovo doba, evo posle suvraka, pa sve negde do pred zoru, nastaje zatišje. Đavo će me znati zašto je to tako. I onako i jedni i drugi pucaju nasumice. A uopšte ovaj rat je po mnogo čemu iracionalan. Pre svega ovde ratuju isti ljudi, govore istim jezikom, imaju isti mentalitet, ista osjećanja. Ne razlikuješ se, ni po čemu.